Izvrstan glumac Milutin Mima Karadžić ostvario je mnogobrojne uloge na televiziji, filmu i u pozorištu. Pored svoje glumačke karijere, slovi za gospodina koji odiše šarmom i miljenik je ženskog dela publike, a takođe i veliki zavodnik. U iskrenom razgovoru otkrio nam je šta on misli o prašini koja se podigla oko glumaca i dešavanjima u njihovom životu koja su isplivala na površinu. Pa da vam kažem nešto, mislim da je danas, sad ću vam reći, svađe glumaca, ne znam za svađe glumaca, mislim, to što su, što je bijela, mislim, to je jedan incident koji se desio u kafani, to ne bih ništa dalje išao od kafanske tuče, ali u 4 ujutru, ali ja lično mislim da danas uopšte novine jako mnogo pišu o svemu i svačemu, čak mnogo toga izmišljaju, mnogo toga postrekivaju, tako da ne znam šta bih vam rekao na tu temu. Svađa glumaca ne postoji, ne znam ni jednog glumca koji se posvađao. Ali tolika popularnost oko ovoga Mike Aleksića, tolika popularnost oko Lečića. Na kraju se, ne znam šta se tu desilo na kraju. A da li on smatra da su svi malo preterali i da se prevelika prašina podigla oko svega? Sve u svemu mislim da se mnogo nekog značaja pridaje nekim vrlo manje bitnim stvarima. Znate, mislim, vi kad uzmete novine imate pasus o Vučiću, pasus o Novaku Đokoviću i onda sad Srbija Crna Gora. E, kad se to završi, onda udri sad po nekim javnim ličnostima te vrste i ne znam zašto su glumci postali toliko bitni od estrade po pitanju toga. Pa ne znam, verujte mi da ne znam. Verovatno više iz estrade nemaju šta da izvuku, nemam pojma. I tako da sad ovo se toliko sad diglo, ne na kvadrat, nego na kub se diglo svaki detalj iz nekog života ili iz nekog malog sitnog događaja. Što bi to bilo bitno? Može li to imati negativnu konotaciju i loše da utiče na njihovu karijeru? Ne može, pa ne znam sad, ne ulazim u ovo za Leku i za... Meni je žao što je Leka to doživio, mislim, prosto mi je žao. Da li ste se čuli sa njim? Mislim, sa Merimom, niste bili jedan... Ne, nisam se čuo sa Merimom, niti imam nameru se čuo sa Merimom, što bi se ja čuo sa Merimom, mislim, ja... Niti sam bio tamo, niti sam ih držao sveću, niti znam ko je jebao i da li je jebao. Mislim, stvarno me ne zanima cela ta priča i na koji način je to bilo. A s Merimom to... Posle 40 godina da se neko javi da kaže, znaš šta, ja sam bilo. Mislim, to, ja u to prosto... Nemam komentar, to prosto ne želim da ga imam. Aca Lukas izdao je knjigu o svom životu, a kako se šuška, uskoro će početi snimanje filma. Te nam je Mima priznao i da li bi on bio deo toga ukoliko bi ga Aca pozvao. Pa da vam kažem nešto, kod nas glumaca to ide vrlo jednostavno. Dobiješ scenariju, pročitaš pa kažeš ovo mi se dopada. Koliko znam, taj scenariju još uvek nije napisan ili bar možda se piše, ja to ne znam. Ali... Dok ne bude scenarijo gotov, mislim, iluzorno je pričati bilo što na tu temu. Ne poznam se ja sa Acom toliko da bih ja pričao sad, ne znam, o njegovim manama ili vrlinama, nego samo kažem da je odličan pevač i to je to. A to sam čuo, međutim, opet kažem, dok ne bude gotov scenarijo, ne mogu da kažem ništa. Pa, mislim, uvek zavisi od scenarija. U proteklom periodu radio je na više projekata. Pa da li je priveo kraju sva snimanja? Evo, da, nisam još junake završio. Završio sam juče Dinastiju, završio sam Besu i počinjem da radim, evo, da najavim to, počinjem da radim jednu novu predstavu Zvezdara teatru. To je to. Uskočio sam u... predstavu Let iznad Kukavićeg gnezda, to ide sad, ne znam, tamo 20. septembra, ide 3 dana za redom, tako da to je odlična predstava i to preporučujem. Inače, u Zvezdara teatru igram dve predstave, to su Tre Sorele i Felix. Te dve predstave će biti na repertuaru ove godine, a evo radit ću sad još jednu predstavu.
To je nešto novo. Kada smo se već dotakli ove teme, interesovalo nas je i da li se njemu nekada dogodilo da se pokaje zbog nečega što je odbio u datom trenutku. Pa ne, pre će biti da sam ne baš odbio ulogu, ali odbio zato što recimo sam u to vreme snimao nešto drugo, pa nisam mogao da uklopim u isto vreme, a recimo bila je odlična uloga i bio je dobar projekat, ali eto, dešavalo mi se i to. Radim dosta, pa onda nekako ne mogu biti na sve strane. Nekad prihvatim nešto što ne ispadne kako treba, ali to nikad ne znaš u startu da li će biti to sjajno ili neće biti sjajno. Prihvatiš neki projekat za koji misliš da će biti da je zanimljiv, da je svakako interesantan, a Bože moj, šta bude kasnije to. Može li Mima izdvojiti neki projekat na koji je posebno ponosan ili je to ipak nezahvalno? Da vam kažem nešto, projekat koji, film koji je bio Dan danas je jedan od najgledanijih filmova ikad, je Lepota poroka. To definitivno, to sam radio kao mlad, ali kasnije, ne znam, sigurno je tu Montevideo, Bog te video, sigurno je tu Buda na pijenu od mora, sigurno je tu Gorčilo. To su neki projekti koje sam voleo da radim i koji su imali jako, jako veliki uspeh. Sad, bilo je projekata raznih i dalje, ali snimio sam nešto blizu 70 filmova, tako da ne mogu sad da to nabrajam. Tokom igranja u predstavi Harine putuje vozom, koju je pisao njegov brat Milan, imao je scenu sa svojim kumom, prijateljem i kolegom Žarkom Lauševićem, u kojoj su se strasno ljubili. A on nam je sada priznao da li se Žarko bolje ljubi od nekih žena. A ja. Da li se Žarko možda bolje ljubi od nekih kolega? Ne. Svaka žena sa s kojom sam se ja ljubio, bolje ljubio Žarka, ali ali i nije bar to bio moj intimni osjećaj. Međutim, u sklopu predstave se dešava svašta i to je bilo nešto što je bilo lepo, ali to ljubljenje je bilo u nekom četvrtom planu. Taj sukob koji su imali ta dvojica ljudi u toj predstavi je bio mnogo bitniji. Za kraj našeg druženja govorio nam je o glumi kao večitoj i nepresušnoj inspiraciji, te poslušajte šta nam je rekao. Ja mislim da je gluma kao i život, nekako zakačite svašta nešto i zakačite ponekad nešto da odigraš čak mnogo bolje nego od onoga što si očekivao. Odigrao sam neke uloge, ne mogu ja da komentarišem ili da pravim kritiku toga svega šta sam uradio i na koji način sam uradio, ali uradio sam mnogo toga, pa Bože moj, verovatno i nekih dobrih stvari. Postoji jedno pravilo da se kad negde jednog dana sumiraš stvari, onda kažeš, pamtiš jedno 3 do 4 predstave i jedno 3 do 4 filma, sve ostalo manje pamtiš, tako da mislim da je to nekako priča u smislu da ja lično mislim da sam ja napravio mnogo toga u smislu brojnosti, a u kvalitetu verujem da jesam nekoliko dobrih uloga i verujem da jesam nekoliko dobrih uloga i na filmu i u serijama, pa Bože moj,